Na današnji dan, prije tačno godinu dana, 27.12. Spasoje Vlajić preselio se u drugu stvarnost, u večni mir, u večito plemstvo uma, u svemir. Oprostite svi vi kojima se nismo javili za učešće u ovom filmu, a poznavali ste Spasoje i htjeli podijeliti svoju priču, svoje iskustvo, čudesne događaje i neviđene anegdote. Kada budemo radili sljedeći pomen i film o Spasoju, u njegovu čast i slavu, ako želite učestvovati, pošaljite poruku na ovaj mail. zlatnodoba369@gmail.com. Zdravo, baš lepo tebe što želi da snimiš ovaj dokumentarni film. Spasoje bio veliki čovjek, uvijek je želeo svima da pomogu. Ja sam glupac u srednjoj školi i sjećam se da je tada on bio profesor na fakultetu i tada je bio poznat i priznat u naučnim krugovima. Ja nisam dovoljno kompetentan da govorim o njegovim naučnim dostignućima kojih je bilo puno. Želim samo da napomenem da mi je velika čast što sam imao priliku da se sa njim družim. Meni je puno pomogao i bez njegove pomoći ja sigurno ne bio tamo gdje sam sada. Spasoje je dugo vremena proučavao radove Nikole Tesle i rado je širio Tesline poruke i vizije. Do izražaja uvijek dolazila Spasojeva skromnost, jer on poput Tesle nije nikad u prvi plan stavljao materijalne vrednosti. Ljudima je pre svega bilo čudesno kako je Spasoje usavršio način na koji je primjenjivao svetlosnu formulu. I sigurno će ih zanimati koliko su zaista bila čudesna predavanja koje je Spasoje držao, pa bih ja želeo da posvjedočim o nekim događajima koji su se desili. Uopšte poznato je da je početkom 2000. gostovao u Jagodini u emisiji na lokalnoj televiziji TV Palma Plus i objašnjavajući djelovanje ljudskih misli na prirodu spomenuo je tada pretpostavku Nikole Tesle da usmorene misli mogu izazvati i zemljotres. Nakon toga, gledalci su se uživo uključivali u emisiju javljajući da su osjetili blagi zemljotres u tom kraju, što je bilo i potvrđeno izveštajem iz Seizmološkog zavoda. Kada bi kasnije komentarisao taj događaj, Spasoje bi uvijek navodio koliko je važan način na koji ljudi se izdržavaju i kako misle. Da treba uvijek misliti pozitivno, jer tada čovjek prilaže pozitivne stvari. Mi našim mislima utičemo na mnogo više stvari nego što smo ponekad svjesni. Jer i on baš više puta pomenuo i pominjao i govorio i prenosio da ta želja kako stvariti najbrže, ali i najlakše neku želju sa najmanjim utroškom rada, vremena i energije. To je da poželimo iz tog najsmirenijeg, prijatnog alfa stanja. Koliko je to alfa stanje moćno? To je jako bitno. Vidite, ako je sistem zagrejan, on samo odaje energiju i ne može da primi ništa. Ako je sistem hladan, onda on prima energiju. Znači, mora biti iz onog stanja, posebno alfa stanje je dobro za to, to je 7,83 Hz, koje odgovara stojećem polju elektromagnetskih talasa između ionosfere i Zemlje na koji su navikli biološki sistemi u toku evolucije. Znači, mi smo u stvari, ako smo u rezonanciji sa Zemljom, u alfa stanju. I tog trenutka svaku vašu Zemlju ostvaruje i cela Zemlja kao geofizički sistem i s obzirom da ona uklopljena u Sunčev sistem, rezonantno i Sunčev sistem radi za vas, a Sunčev sistem je uklopljen u Mlečni put, ceo Mlečni put ostvaruje vašu želju. Ali morate biti u određenom vibratornom stanju da biste pokrenuli taj proces. Mm. Ne može drugčije. Zahvaljujući Teslinom, osnovnom izumu i njegovoj primjeni i niz ostalih izuma, jedna ugašena planeta, Zemlja, počela je ponovo da svetli. Svetlo zemaljskih velegrada noću se vidi svemira. A Tesla je učinio nepojmljivo. Učinio je da naša planeta Zemlja sopstvenom energijom ponovo zasvetli. I to je samo delić svega onoga što je Tesla ostavio za budućnost. I na neki način, mogu da kažem, ispred sagledive budućnosti. Kad to kažem, razmišljamo o najsavremenijim otkrićima, otkrićima koja se temelje na saznanju da je najviši domet, kruna čovečanstva, pravilno korištenje misli sa mislima moždanih ćelija i moždanih zračenja. Ja sam Dušica, mogu slobodno da kažem Spasojeva zmajčina Dušica, jer mi je on dao taj nadimak.
Spaso je bio bogata riznica mudrosti i znanja, satkana u jednom vanvremenskom svečoveku, mogu tako slobodno da kažem. On je bio veliko duhovno utočište svima onima koji su umeli da čuju govor njegove plemenite duše. A njegova plemenita, bogolika duša umela je svakom da pomogne. Svakog da sasluša ponaosob, uteši i nacrta mu osmeh na lice. Stoga mogu slobodno da kažem da je Spasoje Vlajić bio čovek među ljudima. Njegova čista i nesebična duša se jeste preselila u susednu stvarnost pre oko pola godine, u neke više dimenzije o kojima mi je mnogo pričao i mnogo znanja preneo, ali energija kojom je Spasoje naš satreperavao u ovozemaljskom životu ostaje da živi zauvek. Hvala ti puno, Leone, što si me pozvao da budem deo cele ove priče. Evo, pre svega, jedan veliki pozdrav za sve zlatne duše koje u ovom trenutku gledaju kanal Zlatno doba. Moje ime je Vera Jovanović-Đedović. I danas bih volila da kažem nešto o našem velikom naučniku Spasoju Vlajiću. Koliko je Spasoje Vlajić bio i ostao važna ličnost u mom životu i koliko ga često, pa svakodnevno spominjem, mogu da posvedoče svi oni koji me jako dobro poznaju. Pre svega, on je bio jedan veoma pozitivan, smiren i plemenit čovek, pun vrlinskog ponašanja i osjećam da svako ko bi odlučio da sledi taj njegov primer, činio bi neprocenjivo dobro sebi, svom okruženju, pa onda i celom svom narodu, a na kraju i celom čovečanstvu, jer to u stvari tako ide. Ja sam Miroslav Ristić, ili što bi Spasoje voleo da kaže Hristić. Kada sam mu se predstavio prvi put, on je rekao, ti si u stvari Hristić. Mislim, izgubilo se ono H, ali je ostalo u tebi. Ja sam njegove tekstove čitao prvo u časopisu Treće oko, onda sam jednom prilikom ga gledao u jednoj TV emisiji gde je gostovao i preko TV ekrana je preneo tu svoju pozitivnu energiju na mene. Zainteresovao me je, onda sam čuo da drži predavanja u izdavačkoj kući Miroslav kod hotela Jugoslavija. Počelo je bombardovanje. Prvih dana bombardovanja ja sam otišao na njegovo predavanje. Bilo nas je u tim malim prostorijama 15-ak do 20 i obično bude prepuna ta prostorija. Negde na pola predavanja začule su se sirene za uzbunu. Neki od nas su se malo uznemirili i predložili su da odemo u sklonište. Sve nas je umirio jednom rečenicom koja je meni ostala urezana u pamćenju za ceo život. Rekao je, ne bojte se ljudi, oni mogu da ubiju naše telo, ali ne mogu da ubiju našu dušu. Tako se predavanje nastavilo i mene je to do kraja, znači bombardovanje i svega onoga držalo da nisam imao straha. U izdavačkoj kući Miroslav okupljalo se društvo i veselo i tužno. Kada su bili veseli, došli su da se pohvale Spasoju Vlajiću. Kada su bili tužni, došli su da bi rešili svoj problem koji imaju. Međutim, Spasoje, pošto je imao, bar ja tako mislim, dotok informacija iz viših nivoa, jednostavno je želeo da svima nama zamaže oči, da mi to ne znamo, pa je osmislio svoje karte. Te karte je uglavnom prepuštao svojoj kumi Kseniji i Ksenija je otvarala igru koja može evo i sada da počne. Izvoli, Ksenija. Tako je, Miroslav, tako je to bilo. Evo i sada je. Karte su ostavljene baš onako kako ih je Spasoje i ostavio. Tako da možemo i videti ove prve dve koje su, a to su... Ostalo je sa čime, jes. To je, evo, ako se može kamera da vidi, ljubav. Što je najviše i voleo kada bude izvučena, jel? I čudo svetog arhangela Mihajla. Šta da kažem? Kao što Miroslava reče, jeste... Kum Spasoje, jel?
Imao je za mene i kum, i prijatelj, učitelj. Imao je zaista jedno poseban uticaj na sve nas. Dragi prijatelji, ja sam Ivan Jušković, Hrast. Pravim ovaj video u čast i slavu našeg Spase Vlajića. Evo, prošlo je godinu dana, veoma, veoma, veoma brzo. Ali da znate da i 24 godine našeg poznanstva su prošle veoma brzo. I sad se sećam tog prvog trenutka kad smo se upoznali, koje, Bože, to bila čarolija, mistična čarolija. I sad se sećam kad mi je predložio da zajedno prošetamo i da vidimo šta će da se dešava oko nas. I sad se sećam kad mi je postavio prvo pitanje, da li ti vidiš sve ove brojeve oko nas na ovim registarskim tablicama automobila? Ja nisam obraćao pažnju na to. On je rekao, sve je bitno, obrati pažnju. Sećam se i tog vrapca koji je pao ispred nas, pa smo ga čuvali svo vreme šetnje na dlanu, a on nije hteo da leti nigde, bio je tu s nama. Sećam se i svih slika koje su nekako čudno doletele do nas, a on ih je tumačio. Uvek nekako u duhu plodnosti i napretka života. I sada se sećam kada smo koračali ulicom i pucala ulične sijalice. Kad je rekao, Bože, bit će ovde burnih događaja sa nama. I sećam se i kad je vrabac otišao. Ali započelo je jedno veliko i lepo iskustvo, putovanje u spoznaju mističnosti ovog sveta, da nije sve baš tako čvrsto i tvrdo i određeno, nego postoji neka duhovna mekoća ovog sveta. Hvala mu što me upoznao sa grupom 69 i otvorio mi najveće životno, onako, jedno od najvećih životnih iskustava. Da stvarno shvatimo da nije baš onako uvek kako nam se čini da možda to može da bude drugačije. Spaso je uvek ukazivo na te parapsihološke fenomene i napisao jednu izuzetnu knjigu, Prvi svetski parapsihološki rat, pa Prvi svetski antihrišćanski rat, gde je puno, puno toga pokazao da je sve mnogo drugačije. Ali nešto čemu sam mu jako zahvalan, to je ta priča o svetlosnoj formuli. Hvala ti, Leone, na prilici da ja progovorim neko o našem dragom Spasoju Vlajiću. Naravno da ima mnogo tih anegdota, priča vezana za njega, za njegova predavanja, njegove knjige. Ali evo, ja ću samo par neki koji su meni ostavili baš ovako veliki utisak, a koji je i on pamtio, pa je često znao na predavanjima, to i da pomene. Ono što je bio neki početak kontakta sa njegovim delom, sa njegovim radom, bilo je stvari preko jednog časopisa gde je on pisao jedan feljton i kad god bi, pošto je to izlazilo na neki 15 dana, jedva sam čekala da se to pojavi na trafici i kad god bih pročitala, čuvala bih onako otvoreno baš na toj strani te časopise i negde sam imala nameru da to nekako ukoričim te strane, da to bude knjiga. Ali na svu sreću, dogodilo se tada, to je bilo pre neki 17-18 godina, da je Spasoj objavio da će biti uskoro u štampi knjiga Ovako govori Tesla, to je ta knjiga. I naravno, pošto sam ja iz Kragujevca, ja sam odmah pozvala tu izdavačku kuću Miroslav i htela sam da je poručim da vidim kad će izaći iz štampe, dali su mi te informacije. I na tome se to završilo. Posle nekih dve nedelje otprilike, kad sam se našla u Beogradu, i to baš u Zemunu, da je ta izdavačka kuća Miroslav, da je Spasoje držao predavanja, zovu me od kuće i kažu, stigo ti je Tesla. Kako je stigao Tesla? Hvala Bogu, neka je stigao kako god da jeste. Zapravo stigla je ta knjiga. Bilo mi interesantno, jer pazite, ja tu knjigu nisam poručila, nisam ostavila adresu. Niti su od ukućana kad je stigla tražili otkupninu. Ona je samo stigla. I to je bilo interesantno, nije postao neki logični
logično objašnjenje, što bi rekao Spasoje, to je bila neki nadlogični, nadlogični uzrok. Upravo te neke strasne želje da tako nešto imam, kako se to sve uplelo kroz univerzum, preko njega, mene, mojih misli, svega toga, ja pojma nemam, ali ne moram imati, jeli? Tako da to je bilo vrlo interesantno i nikako nismo mogli to da odgonetnemo. Ja nisam znao uopšte da postoji Spasoje Vlajić i uopšte nisam znao za njega do 2017. godine, što me jako onako iznenadilo da naletim na takvog čoveka posle jako dugog traganja i suočavanja s nekim mojim izazovima. Već sam došao u Teslin centar da bih otišao u Kozarjevo ogledalo, jer sam dve godine pre toga ja pronašao mašinu za putovanje kroz vreme i onda mi je, kad sam video da tamo ima specijalna ta mašina, rekao da vidim šta su to Rusi smislili. I dođem u Teslin centar. Zapravo, prvi put je bio kad je Svetozar Radišić držao predavanje, a onda dođe mi na Spasojevo predavanje. Kada sam otvorio vrata Teslinog centra, ovako ispred mene, iz Stare Pazove, moja sugrađanka Jovana sedi i kaže: "Zdravo, Rade." Ja: "Zdravo, Jovana." Verovatnoća da ja sretnem nekoga iz Stare Pazove baš je bila mala. I kaže: "Je li ti, momče, na koju stranu su ove kartice usmerene? Kaži ti meni sad ovako." Ja onako pogledam na kutiju sa karticama, stvarno kartice prosto zovu u mene, zure u mene ovako. Ustane Spasoje, ne mrzi ga, donese tu celu kutiju sa svojim, sa svojim karticama, otvori kutiju, pruži mi ovako ispred nosa i pita me: "Koju slavu slaviš?" Ja onako pomalo uplašen, pomalo zatečen, jer, Bože moj, isprovocirao sam profesora koji narušava mu disciplinu na času, kažem onako bojažljivo: "Svetog Arhanđela Mihajla." I on mi kaže ovako, podigne taj poklopac i kaže: "Uzmi prvu porukicu slobodno." I to je bila zapravo ceduljica Sveti Arhanđel Mihajlo koji je ovde stajala kao upravo. Tako da je moj prvi susret sa Spasojem bio upravo sa ovom porukicom koja je ostala ovde. Igrom slučaja, ja slavim slavu Arhanđela Mihajla, moja supruga slavi slavu Arhanđela Mihajla, i tako još imamo, odnosno njena devojačka slava je bila to. Sad sam izvukao dobrote i zagrljaj. To je nešto moje neko sećanje na Spasoja, na te prvi naš susret. Zdravo, dragi moj. Puno vam hvala što ste dio ove divne emisije Zlatnog doba i što ćemo danas govoriti o jednoj divnoj temi, a to je moć ljubavi. Vi ste, dragi divni profesore, napisali jednu predivnu knjigu koju sam imao priliku i pročitati, Ljubav, odnosno Žena i ljubav. Pa evo, pošto je naša današnja tema moć ljubavi, nešto ćemo danas reći o tome. Dobar dan, Leone. I hvala ti što si nas pozvao da razgovaramo o ovoj stvarno veličanstvenoj temi, o ljubavi. Još kad se doda moć u ljubavi, onda je to i određena odgovornost da ljudima dokčaramo, pokažemo da je ljubav, između ostalog, možda jedan od najdelotvornijih lekova, melema. Uostalom, da počnemo od Svetog apostola Pavla, onoga što nam je poznato kao himna ljubavi. A Sveti apostol Pavle kaže da je ljubav zapravo sveza savršenstava. Da li čovjek može da dosegne savršeno? Može. I sve zavisi od ugla posmatranja. I ja bih pozdravio drage gledaoce i na neki način predložio im
kako da dosegnu savršeno, kako da iz svog ugla posmatranja postignu taj duboki osjećaj koji vodi ka sreći, radosti i blaženstvu. Naime, za mene je savršeno ono što u datom trenutku izdvajam, što ne mogu da zamislim da može da bude bolje. Evo, mi smo se ovdje okupili, zašto bih tražio nešto bolje? Kad imam jednu punoću, jedno zadovoljstvo, da su pored mene prijatelji, da razgovaram sa prijateljima o temi koja me stvarno pleni, koja na neki način ispunjava moju dušu, jer svojstvo duše je ljubav. Za mene su ovo savršeni trenuci. E kad čovjek dostegne taj stepen zrelosti, govorim i o svojoj godinama, ali i o duhovnoj zrelosti, onda živi u svetu savršenog. Jer šta je između ostalo tak posticaj da čovjek dokuči tu mudrost života? Da pre svega bude zadovoljan onim što ima, da bi potom ostvario ono što nema. Ono što je najzanimljivije što nam možete reći i podijeliti, jer ste dugo poznavali profesora Spasoja Vlajića, koja je neka najzanimljivija anegdota ili nešto što nam možete reći u toku poznanstva i druženja sa njim, i rada i saradnje? Spasoja znam od 1967. godine, iz Doma omladine, kada sam ja objavio pesme Emsep, to je anagram obrnuto od pesme, i tada je Spasoje izlagao o svetlosnoj formuli prvi put. Još nije imao knjigu, negdje tek počeo to da proučava, a bio je kristalograf, bavio se kristalima, i onda posle toga je otišao u Nemačku. I tu je neki prekid bio našeg viđanja, kasnije smo se vrlo često naravno viđali. Ideju za svetlosnu formulu on je dobio od Keplera, jer Johannes Kepler u svom delu Harmonices Mundi, harmonija svetova, iznosi prvo, i taj naziv posle koristi Einstein u opštoj teoriji relativnosti, iznosi termin tenzor. Šta je tenzor? Račun tenzora je kasnije nastao. Tenzori su zraci sile između Sunca i planeta, i na tom zraku je anđeo svake planete. Međutim, ceo Sunčev sistem svira u stvari određenu melodiju, ali pošto su jako velike udaljenosti, to je toliko tiha melodija, odnosno za nas je to glas tišine. Znači, mi to ne možemo da čujemo. Međutim, ako se sve te udaljenosti podele jednim velikim brojem, onda to uđe u frekventni opseg između 16 i 20.000 Hz i može da se napravi kompozicija koju svira Sunčev sistem. Dakle, tu svetlost, odnosno prvo sila, pa onda svetlost, jer sve te planete vidimo i optički, prelazi direktno u muziku, u zvuk. Palestrina, koji je bio kompozitor i prijatelj Keplera, on je tu kompoziciju napisao i ona može da se svira na bilo kom instrumentu, obično na klaviru se svira, ali može i na violini. Tako da je ta ideja o vezi zvuka i svetlosti veoma stara. Svetlosni impuls koji kroz moždani nerv dolazi u centar u mozgu. Znači, mi zvuk čujemo preko svetlosti. To je najdirektnija veza, u stvari, koja postoji i u našem fiziološkom sistemu prijema zvuka, a također mora onda postojati i matematički i fizički univerzalno i biti primenjiva. E, Spasoje onda radio na tome i došao je do jedne formule gdje mi u stvari možemo zvuk da pretvorimo u svetlost, a onda ta svetlost ima moralni izvod. Zahvaljujući svetlosnu formuli, mi možemo da nađemo oblik, recimo sliku, koja dok izgovaramo neke reči, odslikava šta se dešava u našem mozgu, ili kad gledamo tu sliku, ili kad izgovaramo reči povezane sa tom slikom. Ovdje je jedan prikaz čudesne spirale, spire mirabilis, i šta je ovdje zanimljivo?
Svaka od ovih boja ima svoj zvuk. Juče smo moja unuka Teodora, koja svira klavir, prevodili ove oblike, ove boje u odgovarajući zvučni sklop. Simfoniju zvuka i boja. Stvarno je zvuk bio očaravajući. Gotovo sam siguran, poznavajući te obrazce, to prevođenje zvuka u svetlost, da smo na pragu savršene zvučno-svetlosne muzike. Da smo na pragu one muzike i onih boja, onih slika, koje će, recimo, u kvantnoj medicini biti jedna od osnova budućih lekova, budućeg lečenja. Ako mi pratimo taj odnos zvuk, svetlost i stanja svesti, ovakav pristup može da dovede da se čovek uzdigne do viših oblasti postojanja, do više svesnosti, da probudi one skrivene mogućnosti i skrivene svojstva uma koje će ga približiti onome što je veliko dostignuće ove umetnosti, osjećaju beskraja i osjećaju za večnost, za besmrtnost. Zapravo ova umetnost priprema ljude da u svom duhovnom razvoju dostignu onaj stepen u kome je beskraj tek početak puta, a večnost tek početak trajanja. Dakle, kada mi izgovorimo reč, recimo jedno ime, tog trenutka mi u stvari imamo ekvivalent svetlosni, po formuli, svetlosnoj formuli Spasoja Vlajića, dakle imamo ekvivalent svetlosni, a svetlost nam direktno, to je na kraju krajeva i svetlost koju sjeva naša aura, direktno pokazuje moralni princip koji ta određena osoba, dakle zvuk, ime, koje nije nikada slučajno, pa onda svetlost, pa onda značenje te svetlosti. To je ta peta sila o kojoj je posle govorio Spasoja. Imate četiri sile ove u fizici, pa je on zato nazvao silu značenja. To je sila, kako bih rekao, sinhronog povezivanja na nivou misli. Dakle, ako je recimo, ali prvo emocija, pa onda misli. Emocija zato što svako ime ima određenu vibraciju koja ima dejstvo i to dejstvo izaziva emociju. Astralni plan ima emociju za vozilo, a onda imate mentalni plan gde je vozilo intuicija. E, na tom planu se pokazuje sila značenja, znači na mentalnom planu, na planu intuicije, i onda možete da, kada neko izgovori neko ime i pretvorite ga po formuli u svetlost, da imate etički izvod te osobe, pa čak i da mu proreknete sudbinu, jer svetlosni spektar ima svoj redosled. Svetlosna formula, jedno čudesno delo, da svaki glas ima svoj svetlosni odraz i da možemo i tako da nazovimo, pročitamo reči. I to je beskreno jedno polje koje otvara vrata budućim tehnologijama, jedne buduće civilizacije. Mislim, sigurno slutite da tu stoji priča o neuronskim računarima koji razmišljaju kroz više kvantna stanja, kroz čitav spektar boja. Na moje pitanje kako je došlo do svetlosne formule, rekao mi je, šapnuli su mi. Dobio sam u tišini. Šapnuto mi je. Pa, dragi prijatelji, šta nas je učio svo vreme? Učio nas je smirenju. U potpunom smirenju stvaramo predstave, vizije našeg života. Da stvaramo jedan bolji svet. Šta nas je poučavao? Da kao pravi vitezovi polako zaronimo u to večito plemstvo, viteško večito plemstvo, i da polako stvaramo naš svet. Možda bi mogao još puno toga da kažem, ali prosto znam da Spasoje nekako živi tu u nama,
toliko nam je znanja i darova darivo, da možda je vreme da to sve lepo nikne u nama. Pa da budemo, eto, dostojni čuvari tog jednog divnog nasljeđa i sećanja na njega. U slavu našeg Spasija Vladića, idemo dalje. Svako dobro. On je na jedan čudesan način zapravo spajao duhovno sa ovim ovde. I u, ja mislim da sva, to verujem i vi ćete potvrditi, i što je rekla i Miroslava, da svako ko je došao ovde, ne možemo reći namerno, ali namerno, slučajno, dolazio je po odgovor. Kad god sam došla, nekada sam se pitala, kada smo pričali, družili se, pa ja već ovo znam, sve mi je ovo poznato. Tek po odlasku, znači kada napuštam ovu prostoriju, ja sam onda osetila da zapravo sam dobila mnogo više od onoga što sam čula. Tako da neke stvari su tek se slegale prosto u meni, tako je. I on je zapravo nas negde na neki, da kažem, neprimetan način vodio. I to je ono nešto najlepše. I što kaže, ja se bar osjećam počastvovano, pa čak evo i današnji dan kada smo se okupili na Sveta Petku, što je ono uvek znao da poveže sa nekim svecem, mislim da još više daje na značaju. I beskreno sam zahvalna tome, u krajnjoj liniji što smo svi imali priliku da ga upoznamo, da se i družimo sa njim, da naučimo od njega nešto i da širimo dalje ono što je zapravo on nama kroz sva ova druženja zapravo prenosio. I negde je naša i dužnost da to prenesemo dalje. Ko je spase? Na izgled jednostavno pitanje, a u stvari odgovor uopšte nije tako jednostavan. Razmišljajući se stvari, shvatila sam da je on bio čovjek koji je bio stvarno izvan ovog vremena. Nekako, neko koji je mnogo znao, koji je mnogo umeo, ali koji je iznad svega delio i svoje znanje, svoje umeće, ali i ona osjećanja koje je imao u sebi. Većina nas ga poznaje kao naučnika, kao neko koji je težio da dokaže sve, da pokaže sve, da sve ima neku naučnu osnovu. I uglavnom ga znamo kao predavač, koji je širio nesebično svoje znanja, koji je davao sve to od sebe drugima. Ali postoji jedna strana Spasoja koju možda malo ljudi je upoznala, koja je malo ljudi imala prilike da upozna, a to je ona strana gde je on zadržao ono unutrašnje dete u sebi. I ako je to možda čudno, na izgled nemoguće s obzirom na godine i na taj izgled, odnosno na ulogu koju je često igrao, on je stvarno imao probuđeno dete u sebi, često se toliko radovao i toliko je bio radostan i srećan, a i ponašao se kao dete. Kada se svi okupimo i kada se prosto opustimo, kada dođemo do tog skladnog rada, leve i desne moždane hemisfere, kroz sve one lepe i blage i tihe znake koji su nas podsticali da se još više otvorimo, da se ta energija prosto onako razlije, da se rasprši u ovom prostoru gde su se stvarno uvek čudesa dešavala. Takve sinhroniciteti, takve podudarnosti, što bi rekao Spasoje, takva razrešenja. E onda obično, kad sam u takvom smirenom stanju, projavi nam se neki znak kroz broj, kroz datum, kroz ime nekog svetitelja. Evo ovog puta ja ovako dajem sebi za slobodu da to bude otprilike onaj broj koliko nas je ima ovde, a to je, znači, ima nas 8, je li tako? E, pa da otvorimo ove karte onako, evo ovako, sada ćemo mi izvući baš da vidimo kakva nam je to skrivena poruka ovde za sve nas. U broju 8, jeste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, odivno. Nada. Evo, nadamo se boljem sutra. Tako je, nadamo se uvek. Bez nade nema života. A prva karta je ljubav. Ljubav spasava svet, što je Spasoje pričao o tome. Tako je, bez ljubavi ništa. I tu je i ostala. Evo ovde nam se, otkriva nam se sama kao prva sa ove druge strane. Obično smo to radili sa, tako, spontano je bilo uvek, anđelska sveprisutnost. Što bi Spasoje rekao da nas zaštiti od prelesti, ali ona se sama opet projavila.
tihi um. Za ovo sve nam je potreban uvek tihi um. Bez tihog uma ne možemo ni doći do ovakvih otvaranja i ovakvih podudarnosti. Slapovi svetlosti, čitava duga svetlosti, spira se niz vaše telo, čistiva, skupa, crvena, riđa, žuta, zelena, plava, indigo plava, ljubičasta, purpurna, crvena, riđa ili narančasta, žuta, zelena, plava, indigo plava, ljubičasta, purpurna. Kako je lepo kad vas duga kupa. Spasoje Vlajić nam je pokazao kako da budemo ona najbolja verzija sebe. A to je onaj svetlosni vitez koji leži u svima nama i samo čeka povoljnu priliku da bude probuđen. Taj svetlosni vitez ničega se ne boji. On ima jako veliku moć i vrlo dobro zna da sve je svetlost, a svetlost uvek pobeđuje tamu. Kada već pomenuh svetlost, ne mogu da ne spomenem jedno veoma značajno otkriće, a to je svetlosna formula koju je sam Spasoje i otkrio. Svetlosna formula se može upotrebiti bukvalno u svakom segmentu našeg života. Ona nas uči o tome kako svaka reč ima svoje svetlosno stanje i to svetlosno stanje se može izračunati. Dakle, kada mi izgovorimo reč, recimo jedno ime, tog trenutka mi u stvari imamo ekvivalent svetlosni po formuli, svetlosnoj formuli Spasoja Vlajića. Dakle, imamo ekvivalent svetlosni, a svetlost nam direktno, to je na kraju krajeva i svetlost koju sjeva naša aura, direktno pokazuje moralni princip koji ta određena osoba, dakle zvuk, ime, koje nije nikada slučajno, pa onda svetlost, pa onda značenje te svetlosti. To je ta peta sila o kojoj je posle govorio Spasoje. Imate četiri sile ove u fizici, pa on zato nazvao silu značenja. To je sila, kako bih rekao, sinhronog povezivanja na nivou misli. Dakle, ako je recimo, ali prvo emocija, pa onda misli. Emocija zato što svako ime ima određenu vibraciju koja ima dejstvo i to dejstvo izaziva emociju. Astralni plan ima emociju za vozilo, a onda imate mentalni plan gde je vozilo intuicija. E, na tom planu se pokazuje sila značenja, znači na mentalnom planu, na planu intuicije, i onda možete da, kada neko izgovori neko ime i pretvorite ga po formuli u svetlost, da imate etički izvod te osobe, pa čak i da mu proreknete sudbinu, jer svetlosni spektar ima svoj redosled i takođe znamo da mi vidimo jedan mali deo toga spektra, a da je ono što je, recimo, infracrveno ili ultravioletno ide izvan mogućnosti našeg poimanja, ali određuje šta će se desiti u svakom narednom trenutku sa onim delom spektra koji je vidljiv našim okom. I u tom smislu možete ne samo da otkrijete, da kažem, karakter određene osobe, zatim da li je ona dobra ili loša, znači njen vrednosni izvod u socijalnom smislu za društvo, nego možete i da proreknete sudbinu te osobe. E, to je svetlosna formula, da kažem ukratko. Istina o srpskom narodu. Nije važno kakva je. Da li je to poezija, nauka, proza, bilo šta da je, da li je jezik, lingvistika, sve je to pokrivala svetlosna formula. Spasoje je pričao o tome, a i mi znamo šta je svetlosna formula, svaka reč ima svoju boju, a moram da vam odam tajnu, sad ću malo da odem u budućnost, ono što se desilo posle toga, da smo patentirali svetlosni kompjuter. Šta znači taj svetlosni kompjuter? Svaki od nas ne zna jezik onog drugog, ali kada se u kompjuter ukuca crven, žut, zelen, plav, crn, beo,
Svi mi znamo šta je ukucano u kompjuteru, jer je na bazi svatosne formule iz srpskog jezika. Koga god od nas da pitamo šta je ovo, svaki od nas će na svom jeziku reći koja je to boja. Srpski jezik je korenski jezik i Spasoje Vlajić je Olgo Luković-Pijanović uvek sa svojom svetlosnom formulom i naravno sa onim što je Ami Buje rekao o srpskom jeziku, kakav je to jezik, što je u Olginoj knjizi Srbi narod najstariji, uvodio u priču i u promociju. Tog dana je u domu vojske toliko ljudi bilo, u sali je bilo 300 mesta za sedenje, toliko je bilo ljudi da su bila sva sedišta popunjena, sedeli su ljudi na podu, a vrata su jedna ulaz, izlaz. Samo su ulazili, videli da nema mesta i izlazili. Ulazili i izlazili. Tada je govorio i vladika Danilo na toj promociji. I predivno je bilo. To je bila prva promocija gde su bili spojeni Olga i Spasoje. Je profesor Spasoje Vlajić napisao jednu veoma zanimljivu knjigu, a to je Fizika i tehnologija svijesti. Kakav je vaš komentar na tu knjigu Izneseno znanje i uputstva i šta je to fizika i tehnologija svijesti? Da, Spasoja sam poznao, on je umro nedavno, prošle godine, krajem prošle godine. Spasoja sam poznao jedno 30. godine. Znači, dugo smo se znali. On je onako vrlo originalan mislilac koji je tamo negde krajem 80-ih, početkom 90-ih napisati jednu knjigu o svesnoj formuli, pa da se oni pre toga zavite bavio tim učinjenja, pre neće napisati knjigu. U novom zanimljiva je to priča, ona govori u stvari o tome kako je naš jezik u stvari u velikoj meri kodiran. Da reč, glasovi reči u našem jeziku imaju, da kažemo, neke kodovice. I on je na bazi tih istraživanja svojih, u stvari, uspeo da neke stvari dekodira. Njegovu knjigu Svetlosna formula, da li je to bila njegova prva knjiga i možete li nam nešto više reći o toj knjizi, odnosno o tom njegovom značajnom radu? Da, Svetlosna formula je prva knjiga moga oca koja je objavljena 1984. godine. Sećam se, ja sam tada imao 11 godina, Jugoart iz Zagreba, što je zanimljivo, je objavio tu knjigu. I moj otac je u toj knjizi zapravo otkrio, dobio, kako god hoćete, jer takve stvari se zaista dobijaju kada je nauka u pitanju. Jer to je naučna, to je strogo naučna knjiga. Dobio je iz tih vasionskih sadržaja zaista obrasce. On je voleo da koristi tuđice. Za njega je uvijek je govorio, recimo kasnije, ne tada u tom periodu, ali kasnije umjesto formula tuđica, umjesto formula u stvari obrazac, jer znači jedno te isto, a i te naše reči nekako su za njega bile posebno značajne, jer su same po svojoj zvučnosti jednostavnije, prosto manje opterećuju moždanu sferu dok ga ljudi slušaju. Zato je on, malo ću digresiju da napravim, jer nemamo baš i puno vremena, zato je on uvek svojim glasom na predavanjima koristeći mehanizme svega toga, kod ljudi stvarao mir. A u stvari mir je osnova kompletnog čovekovog uspeha i sreće. Jer verujte mi, onaj ko spozna mir, ko dođe do mira, ko ima čoveka koji na njega prenosi mir, zaista dobija nemerljivo bogatstvo. Mir je u stvari srž svega. Pošto je svetlosna formula cijela jedna nauka, i tu bi baš puno imalo o tome da se priča. Ja sad ne bih previše detaljno ulazila u celu tu priču, jer bih žela sa vama da podelim još neke stvari. Želim da kažem pre svega da sam, zahvaljujući Spasoju Vlajiću, upoznala jedan potpuno novi svet. Taj unutrašnji svet nije ni malo manje važan od ovog svima nama poznatog spoljašnjeg.
ili čulnog sveta ili materijalnog, kako god. Verujem da smo svi mi čuli da taj unutrašnji svet postoji. Međutim, ja ga do sada stvarno nikada nisam upoznala ovako kako sam tu radila u Spasoje Vlajića. Spasoje nam je pokazao kako da otključamo vrata svoga uma i onda, kada prođemo kroz ta vrata, zakoračit ćemo u jednu potpuno novu dimenziju i baš u toj dimenziji nalazi se riznica neprocenjivog blaga. Tu su zapisana sva znanja koja su ikada postojala. Tu se nalaze i sve misli koje je ikada neko pomislio, kao i sva osjećanja koje je ikada neko osetio. Mi toj riznici uvek, u svakom trenutku možemo pristupiti, ali samo ako imamo ključ. A Spasoje Vlajić nam je baš taj ključ i dao, da bismo znanje iz te riznice koristili samo za svetle ciljeve. Pa šta onda? Hajde da budemo jedan od tih svetlosnih vitezova koji će raditi na najuzvišenijim i najsvetlijim zadacima, baš onako kako je to sam Spasoje Vlajić radio, a verujem da taj njegov rad traje i dalje, samo sada u nekim malo višim dimenzijama postojanja. Profesor Spasoje Vlajić je pre svega pravi pedagog, izuzetan učitelj i prenosilac znanja veoma značajnog i veoma korisnog za savršeno zdravlje, smirenost, ispunjenost, za uspešan i radostan život na zemlji. Autor je preko 35 knjiga o duhovnosti, ljubavi, nauci, o svojim otkrićima, pronalascima i posebnim tehnikama meditacije pomoću kojih nas uvodi u one više i lepše oblasti postojanja gde smirenog uma i zaljubljena srca sa svima postajemo prijatelji i prema svemu i svakoj situaciji delujemo u miru, ljubavi i čistoj radosti. Sve ovo je samo delić onoga što možemo od našeg dragog profesora učiti, naučiti i u svakodnevnom životu primijeniti. Poštovanje, dragi profesore. Poštovanje tebi, Leone. Prije svega, veliko hvala što ste izdvojili vaše dragocjeno vrijeme da podijelite vaše dragocjeno i veoma značajno znanje koje ste godinama skupljali. Vi se svim ovim bavite skoro 50 godina. Jel' tako? Samo ispravka, ne skoro, nego preko 50 godina. Preko 50 godina, da, još bolje rečeno. Također, vi ste i autor mnogih knjiga. Napisali ste oko 34 knjige. Ja sam imao čast, priliku i zadovoljstvo, divno zadovoljstvo, pročitati oko 20-ak. Nadam se da ću i ostale. Da ne dužim puno, naša današnja tema je liječenje zvukom i bojama. Tako da evo možemo prijeći na našu temu. Postoje
ako gledamo kroz istoriju, drevna svedočanstva o značaju, pre svega zvuka u menjanju, poboljšanju stanja svesti kod ljudi. Recimo, ostala je zabeleška da su u Egiptu sveštenici određenim izgovaranjem zvukova lečili i dovodili ljude u različita stanja svesti. Šta su oni zapravo radili? Uglavnom, ponavljali su 5 osnovnih samoglasnika. U, O, A, E i I. Kasnije orfičari u Grčkoj prihvataju te običaje, to znanje i razvijaju ih do onog apolonskog slavljenja gdje su zvuk i boje, zvuk i svetlost imali značajnu ulogu u buđenju znanih, a povoljnih i nepoznatih stanja svesti. Istražujući tu oblast nekih davnih godina, pre 50 godina, kad sam imao preko 22, došao sam do svetlosne formule. Zapravo, svetlosna formula pokazuje na koji se način mehanička energija zvuka posle delovanja na bubnu opnu prevodi u živčane struje i moždane talase. Zapravo, kad god kažem neku reč, neko ime, mehanička energija posle delovanja na bubne opne prevodi se u elektromagnetni talas povezan sa odgovarajućim bojama. Zavisno od građe strukture zvuka, recimo našeg imena, je i delić naše sudbine. Poznanstvo sa Spasojem je potrajalo 12 punih godina. Bio je moj učitelj i moj prijatelj, na prvom mestu moj prijatelj. Nakon što sam Spasoja upoznala u mnogim životnim teškim situacijama, umela sam da kažem samo Spasoje može da me spase. I on je uvek imao osmeh na licu kad bih mu to rekla. Puno smo se družili, puno smo pričali, imali smo planove za neke zajedničke buduće, da kažem, za neka druženja. Ali u svakom slučaju ja znam da on nas odozgo gleda i iz tih dimenzija i tekako prati i daje podršku svima nama. Ispričala bih jednu anegdotu vezanu za Spasoja. Jedne večeri zove mene Spasoje i pita: pa Dušice, hoćeš li se večeras uključiti na Zoom druženje? Ja mu objasnim da nam internet ne radi već nedelju dana. Objasnim da ne mogu, da sam sprečena. Kaže on: ali ja toliko želim da se uključiš. Uvek se dešavanja neka čudesna događaju na tim druženjima kad si ti tu. Molim te, ipak pokušaj. Ja sva zbunjena kako da pokušam kad znam da ne radi internet i ko zna kad će nam proraditi. Nakon nekog vremena, ne razmišljajući o Zoom druženju, računam, nema od toga ništa. Ja otvaram laptop, ni lozinku uključila nisam. Pojavljuje se Spasoje, svi su tamo. Ja turban na glavi, oprala kosu pre toga. Spasoje se smeje od srca nakon svega toga. Nazove on mene i kaže: vidiš da si se ipak uključila? Kažem: ali kako, kako? Evo, opet nam ne radi internet. E pa, kaže, nema veze kako. Sve je to mislenim putem. Učio sam te. Kažem: aha, pa što bar još sat vremena ne produži internet. Ali dobro, bilo je mnogo toga. Mnogo, mnogo događanja, mnogo lepih stvari i te uspomene sa njim ne bih dala ni za što na ovom svetu. 1987. godine, sticajem okolnosti, zaposlim se, odnosno iz Kongrapa pređem u Saobraćajno-tehničku školu u Zemunu. I naravno, tu sam upoznala Spasoja Vlajića, pročitala njegovu knjigu Svetlosnu formulu,
ali je to bilo vreme kada je on imao problem sa novinarima i ne znam još sa kime, nisam htjela da ulazim u to, Njegoš ili Mažuranić, koji je napisao Smrt Smaila Ange Čengića. On je po svesnoj formuli izračunao jedno, drugo piše i onda je tu bilo nekog nesporazuma među njima. Napisao je knjigu Proročanstvo svetlosne formule i kaže, imam knjigu napisanu, imam ja izdavača, nemam financijera, ne znam što da radim, ovi me šikaniraju sa svih strana, ali radim nešto za naučni program Televizije Beograd, pa trebaju mi neke folije da se nacrtaju i toliko, daj mi da vidim šta ti treba. I pošto sam ja radila u projektnom birovu, naravno, moja struka, lepo uzem, nacrtamo sve to što mi je trebalo za naučni program Televizije Beograd i on uradi tu televizijsku emisiju. Posle toga, šta ćemo? Ajde, reko Spale, ako ikako mogu da ti pomognem, ajdemo kod tog tvog izdavača da vidimo šta, koliko para treba, pa da uložim. Jer mogu nešto da pomognem, koliko je to i kako, šta, vidjet ćemo. Odemo mi lepo u jednu izdavačku kuću, razgovaramo s njime i on je rekao, ne znam, tiraš 10.000, ta knjiga mora da ide na kioske, da se prodaje na kioscima. Ali je to bilo vreme kada je već počelo gusto, 90. godina, i već previranja politička, a on je u toj knjizi napisao sve ono što smo mi posle doživali i preživali. Ja sam sasvim slučajno, oni koji su sinoć bili su čuli da sam tek sinoć doletela iz Vancouvera i došla direktno ovde, drugarica me dovela, ja nisam znala uopšte ni za postojanje ovog instituta. Beograđanka sam po rođenju, diplomirala sam ovde na farmaceutskom fakultetu i sa 30 godina odlazim za Kanadu, prvo u Toronto, onda kasnije u Vancouver. Tamo sam doktorirala na Američkom univerzitetu, na kvantnom univerzitetu, tako da i nije slučajno zašto dolazim ovde kod vas. Ovo je zaista fenomenalno, ja uopšte nisam znala da je kvantna fizika i kvantno znanje celog tog healing procesa i zdravlja da postoji ovde i da Srbija je čak dva koraka ispred svega onoga što se dešava u Severnoj Americi. Za takva znanja, za čakre i za sve ovo što je vrlo skriveno u Severnoj Americi, trebate da potrošite jako puno para da biste došli do svih tih saznanja, a ovde praktično dobijate sve te vrednosti za veličinu novca koja je meni više donacija nego što je zaista vrednost onoga što ovde učite. Sve što sam uradila i postigla u Kanadi sam upravo postigla na toj snazi misli, na toj energiju koju ćete dobiti kada uđete u sva ta duboka stanja svesti, kada se konektujete sa svojom desnom hemisferom i sa svojim unutrašnjim energijama. I trenutno sam vlasnik laboratorije, magistralne laboratorije za izradu lekova, ali ne lekova ovih koji se serviraju od strane farmaceutske industrije, već stvari koje uopšte ne postoje na marketu. Mi smo ovde imali do sada preko 300 merenja pre i posle početka vežbe. Samo u dva slučaja bilo je isto stanje, u dva slučaja radili smo dodatne vežbe i bilo je poboljšanje. Znači, samo u dva slučaja stanje ostalo isto. U svim ostalim poboljšanje je bilo izvesno i veoma visoko. Šta to pokazuje? Da smo mi stvarno ovladali tom tehnologijom, slobodnije rečeno, toj tehnologijom torzionih polja. A torziona polja, čije sam odlike delimično saopštio, preko određenih Maxwellovih i Einsteinovih jednačina mogu da se povežu i sa Teslinim skalarnim talasima, koji takođe imaju slična svojstva onima koje sam malo pre pomenuo za torziona polja. Tako da ćemo sada uroniti u vežbe i raditi vežbe koji su na liniji torzione tehnologije, zapravo tehnologije, uslovno rečeno, Teslinih
skalarni talasa. Ako bi mogli sada izdvojiti po značajnosti neku knjigu našeg profesora, koja bi to knjiga bila i zašto? Moj odgovor na vaše pitanje jeste najznačajnija njegova knjiga smo mi sami, koji smo bili oko njega. Mi koji smo ga slušali, koji smo sledili njegove savete, koji smo pratili njegov put, koji smo bili na njegovim promocijama, bili ste i vi, Leone, i bilo mi je zadovoljstvo da vas je moj otac, eto, to mogu otvoreno da kažem, zaista poštovao kao čoveka. To je u stvari najvrednija knjiga moga oca, ljudi koji su ga voleli. Jer kada je moj otac ušao u novo zlatno doba i napustio, da tako kažem, sve nas, jednostavno sve te poruke tih ljudi, ponašanje oko svih nas, gde su jednostavno ljudi pokazali koliko je on dao civilizaciji, znači civilizaciji ljudima generalno. Od bezbrojnih čudesa prilikom druženja sa njim i tih predavanja, ja bih izdvojio jedno, koje je ostavilo isto veoma dubok pečat i utisak na sve nas prisutne. Krenula je priča o Nikoli Tesli i njegovoj golubici koja ga je s vremena na vreme posećivala i s kojim je imao komunikaciju. Kada je počela ta priča, bila su otškrinuta vrata knjižare, na vrata je stao jedan golub. Kako se priča razvijala i produbljivala, golub je u jednom trenutku prišao stolu, skočio na sto i pored Spasoja, između Spasoja i mene je stao i nastavio je da sluša tu priču. Znači, načuljio je uši i slušao je šta mi pričamo. Mi smo svi bili zabezeknuti, a Spasoje je u svom stilu onako razdragano, smirenim tonom ispričao. Kada se završila priča, golub se lagano spustio na pod, lagano krenuo ka vratima i odleteo. Znači, to je ostavilo tako snažan utisak na sve nas da je to zaista nezaboravno i ostaće mi za života. U ostalom, baš pričam sa kumom, ako pokrenemo temu o Spasoju Vlajiću, ne mora da bude on tu prisutan. Dolazi do podudarnosti događaja. Znači, reči i događanja, sinhroniciteti se javljaju. Evo, na putu prema tebi pomenuli smo tvoj kanal Zlatno doba i u tom momentu nailazimo bilbord na kome piše Zlatno vreme. Znači, šta dalje da kažem? Njega baš i vežu tako te neke čudne okolnosti i čudni i možda još bolje rečeno čudesni događaj. Pa da. Pa bavio se tehnologijom svesti. To je bio njegovo osnovno, da kažem, naučno istraživanje. On je smatrao da zapravo svest može da proizvede stvarne događaje i da ima dominantan uticaj u odnosu masa, prostor i energija. Dakle, sve ono što se menja, a naravno ako vi menjate masu, prostor i energiju pomoću svesti, vi onda menjate i vremensku koordinaciju tih materijalnih sistema. Tako da on je smatrao da, naročito zato što se bavio i vojnim naukama, eto, da tako to nazovem, ali na jednom višem stepenu. Uzgred budi rečeno, ruska armija ima tajna oružja frekvence. Samo pustite frekvence i te frekvence deluju, jer dok vi napravite, kako je kao jedan tenk od dve tone grožđa nego gvožđa, onda dok vi obučite posadu, pa prebacite taj tenk u Afganistan, pa se posada tamo napije. Pa mislim, to je jedna besmislena troma radnja koja uopšte ne. Ako radite na nivou informatike i na nivou svesti, dovoljno je da znate šifre. Ako radite, to je na nivou informacije, elektronskom, recimo, telepatskom nivou. A telepatski samo šaljete sliku, a elektronski šaljete password, šifru. I to je način na koji u stvari se danas menja svet, nikakva tu neka vojska i ne znam šta. I jako brzo se desila ta transformacija, a Spasio je išao još jedan stepen u proučavanju iznad, znači čista svest. Ako radite na nivou svesti, onda je dovoljno samo da pošaljete nameru, ali bez načina, znači bez vizualizacije metoda, načina na koji će to da se ostvari. I onda kosmos koji ima
nepresušan izvor metoda, znači beskonačan broj metoda za ostvarenje vaše namere, odgovori, ali samo na pravu vibraciju. I sad, pošto ženske energije su bile smirujuće ovde, bile smo tihe, muški kad dođu, tu je bilo i provokacija i nekih drugih dešavanja, prosto tako. I sećam se našeg divnog druga Stamenka, koji je tako uvijek znao da dobaci nešto i da kaže, a mi onda kao ćuti, misli, smiri. I tako, i sad Spas se kaže, pa ljudi moji, pa pogledajte, ajde da bude smiren, ajde da bude ovako, pogledajte, kaže, na vratima golubicu. A vrata su bila poluotvorena i ta golubica je stojala prosto nepomično tu. To je bila ta zlatna golubica. Ona je stojala sve vreme našeg druženja. Mislim, ljudi su dolazili, odlazili, vrata se nisu mnogo pomerali zato što su mogli da uđu, neke nisu ni videli, bilo su dovoljno otvoreno, ono je sve vreme stojali, mi onako prosto u magnovanju samo gledamo, golubica je tu. Onog trenutka kad je Spasa rekao da se da smo završili druženje današnje, ona imala sam utisak kao da je pogledala sve i ona je odlepršala. Jako je tu bilo priča otprilike, ma šta, golubica kao došla slučajno. A onda Spas se kaže, pa sad ćete da vidite, pa će da podigne jednu nogu, ona podigne jednu drugu, onda kaže Stamenku, ko onako uvijek bio podozriv, ajde Stamenko, reci joj da podigne. On kaže, golubice ili golubiću, podigni drugu nogu, ona podigne drugu nogu, mislim. Tako, znači, tako da, to je bio stvarno jedan čudesan dan i jedno čudesno druženje koje sam ja uvek prepričavala, mislim, i dan danas, toliko ima ti zlatnih golubica, koja me uvek podsete na Spasoja, i to je onako neki radostan dan, jel? I još samo ovo da kažem, da najdužim, svima nama koji smo nekako u kontinuitetu dolazili ovde, on je dao takvu jednu širinu duhovnu, religijsku, to je bilo i filozofije, metafizike, i čuda, i svega toga, da sam puno puta onako imala taj osjećaj darovanja, što smo bili ovde. I dužnost, i ljubav, da, i ljubav, potreba. I sve upravo to. Da. Na taj neki najfiniji, najtananiji način. Pogotovo kroz ove, ja sam isto mnogo vezana za ove kartice, iz razloga što svaka kartica koja je prethodila, bila je vezana za onu drugu. Mi smo se sami povezivali, između ostalog, da li je to bilo sa datumom rođenja, da li je to bilo po nekom svecu, da li je bilo po eventualno nekoj samoj reči. Meni je, lično za mene, mnogo značilo kad izvučem karticu anđelska zaštita, jer meni su anđeli zaista nešto posebno. E sad da pogledajte ovu sponu. Recimo na seminarima i na našoj radionici, šta mi radimo? Mi radimo pobudu odgovarajućih žlezda, imamo obrazce, da bismo dobili opet odgovarajuće hormone. U tom procesu, biohemijskom procesu, oslobađa se energija. Ona hrani čakre. A čakre, to je ona vrtložna opet energija, su organi ljudske bioenergije, organi za stvaranje čuda. Znači, mozak proizvodi torziona polja, mi mislimo, upravljamo tim poljama, upućujemo ih prema žlezdama, izazivom uzročno-posledične biohemijske procese, a dobijena energija pobuđuje čakre i žlezde da stvaraju čuda. Kakav je bio u poslednjih tih godinu dana, profesor Spase Vlajić? Šta ste sve doživljavali? Puno ste se družili, obilazili, šetali, vodili radionice, ljude. Yes. Pa, kad god smo negde išli, kad god smo se, ajde kažem, idemo da se prošetamo, nikad to nije bilo samo šetnje, uvijek je tu bilo svašta nešto uključeno i razno smo čuda doživljavali. Kao što sam ti malo prispomenula, što i jeste nekako i podstaklo ovu celu temu, šetali smo se Kalimegdanom. Isto je bilo ovako neko jesenje vreme i nešto smo pričali o čudima. Ne sećam se sad tačno šta je bila konkretno tema, ali nešto je rekao kao sad će biti neko čudo. Sad će biti nešto što inače ne postoji. Ja kažem, ok, mislim, poznavajući njega, da. I ovako skrećemo na kališ, onako kao jedan putić, i tačno kraj puta stoji kesten, ali bukvalno na kraju puta. I ovako pola kestena u cvetu, pola kestena opalo lišće golo, pošto je jesen.
jako stala i gledam, kažem, jel ti vidiš ovo? On kaže, šta? Pa rekao, ti vidiš da je kesten polu cveta, polu opalo lišće. Rekao, kako je to moguće? Pa sam ti rekao da očekuješ čuda. Ja sam ubeđena da sam slikala. Ja znam u stvari da sam slikala to drvo i znam da sam imala sliku. Međutim, ta slika je nestala misteriozno. Kao i taj kesten, pošto sam išla posle da vidim. Nije postojao tamo. Mislim, danas ne postoji tamo. Tako da... Šta reći? To me isto jednom prilikom pitao Spasoje. A ja sam njemu rekla ovako. Naučila sam da ljubav nije oružje, već da je ljubav štit. Teme koje smo imali u naučnom centru Tesla ne mogu da ostave ravnodušnim nikoga. Znači, sve što smo naučili od Spasoja, ako smo primenili, svako je za sebe mogao da pronađe, da kažem, portal. Ako smo primenili, onda možemo da kažemo da smo njegovi učenici. Naučila sam da je ljubav besmrtna, da je ljubav broj jedan i da samo ljubavlju možemo da pobeđujemo. I on je uvek naglašavao ljubav i samo ljubav. Iz ljubavi sve drugo proizilazi. Jer jednom prilikom sam ga pitala, Spasoje, što u stvari znači moje ime? Dušica, duša. On je rekao, ne, tvoje ime znači ljubav. Kako ljubav? Pa kaže, suština duše je ljubav. Mnogo toga može da se kaže o ljubavi. Ja ću govoriti na način koji nas vodi da ostvarimo onu čežnju vekova, čežnju mnogih pokoljenja, da upoznaju sami sebe. Hajte, osetite taj put. Putujemo kroz vreme, umom, znanjem, mislima. Vraćamo se u Grčku, negde 5. 6. vek pre nove ere. Potom sagledavamo skup Pitagorejaca. Veliki Pitagora i njegova naklonost Apolonu, jer je naslednik orfičkih misterija. A Pitagora kaže, sledeći svetlosne apolonske zakone, da je vrhunski tome čoveka, ta čežnja vekova, zapravo da čovek upozna samoga sebe. I taj put spoznaje, koji nije samo za naše telesno, nego i za naše umno biće, i koji nije samo za naše telesno, nego i za naše biće satkano od svetlosnog dvojnika, od te energije, zapravo ta spoznaja ide kroz pet snažnih posticaja za čoveka, a to su savršeni um, zatim savršena ljubav, savršeno znanje, savršena moć i osjećaj besmrtnosti. I opet se ljubav javlja kao značajan činilac tog puta da ostvarimo čežnju vekova. Možda bih trebalo samo da napomenem da je njegov duhovni učitelj bio otac Tadej Vitovnički. Njega je redovno posećivao i ne znam da li mu je Tadej preneo tu energiju koju on prenosio na ostale ili se rodio sa tom energijom, ali znači imao je tu neki monaški mir i radost koju je širio oko sebe, znači na sve prisutne oko sebe. Spasoje Vlajić je napisao preko 35 knjiga, ali postoji jedna posebna knjiga koju jako volim i nosi naziv Žena i ljubav. Tu knjigu sam dobila na poklon od njega. Uvek mi je govorio, i kad mi je teško, i kad sam raspoložena, kad god, kakva god u životu, samo da nasumično otvorim i da pročitam stihove i da će sve biti u redu.
Evo, ja bih sada da pročitam neke stihove koje je on jako voleo. Kada je meni rekao jednom prilikom, imao sam nekih problema. I rekao je, kad god imaš neki malo teži problem, ili se nađeš čak i u životnoj opasnosti, ponavljaj u sebi Isusovu molitvu. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, smiluj se na mene grešno. Ja sam, to je isto bilo negde na početku poznanstva. Ja sam jednom prilikom upao u neku vrstu kome. Stigao sam, samo da kažem, ocu i majici da mi nije dobro, legao sam u krevet i počeo sam da se gubim i da tonem. Nisam mogao da izgovorim ništa. Mama i tata su me nešto pitali, čuo sam u daljini glasove. Ohladili su mi se udovi i polako sam počeo da tonem i razmišljao sam. Na trenutak sam pomislio, pa ja umirem. I onda se setim njegove te rečenice, ponavljaju u sebi, Gospode Isuse Hriste. Ja počnem to da ponavljam u sebi i ne znam koliko je vremena prošlo. U trenutku sam osetio snažan grč u stomaku i onda sam osetio trnce u rukama i nogama i počela je da mi se vraća krv u udove. Ja sam sebi došao. Za to vreme su mama i tata zvali hitnu pomoć. Dok je došla hitna pomoć, ja sam skroz došao sebi. Znači, EKG, pritisak, sve je bilo u redu i tako dalje. Ali, eto, mislim da je to jedan zanimljiv. I eto, kad god se danas nađem u nekoj takvoj situaciji, ja ponavljam tu Isusovu molitvu koju me on savjetovao da koristim. Molitve. I on je to stalno naglašavao. Ljubav čini da se bolestan izleči. Eto. Sad sam otvorila. To je bilo redovno kod njega na predavanjima. On, ja recimo okrenem knjigu, neku, gomila knjiga stoji kod njega na ovom stolu. Ja uzmem neku njegovu knjigu i sad otprilike čitam poglavlje to i to. I to što čitam, on počne to da govori. Ja kažem, Spasoje, pogledaj. To je redovno bilo. To je bilo redovno pojava. To je redovno. Zato mi nazvao Zmajčina Dušica. Ja tamo nekom izgovorim rečenicu, on i ovaj pored mene kaže, ali sad je to Dušica izgovorila. Ja, zašto ono, znači milion puta se to desa. Profesor Spasoje Vlajić je svima nama koji smo ovde sada ostavio nezaboravne uspomene i u srcu i u duši i u njegovu slavu i pomen. Ljubav, nada, anđelska sveprisutnost, tihi um, dodir anđela, toplina duše. Dobrota i zagrljaj. Ljudi su se čudili, nisu mogli da veruju kad tako povezujete trouglove i događaje i datume i imena. Ali nije samo to, meni je, baš sam Leon svoje vremeno spomenuo taj, tu anegdotu sa Spasojem. Bili smo ovde, Spasoje odradio predavanje i krećemo sada prema autobuskoj stanici da uhvatimo autobus 16 i da idemo do centra grada. Avgust neki, asfalt se topi, napolju plus 50 stepeni na betonu. I sad ja onako u šorcu, majici, Spasoje naravno elegantno obučen, pantalone, sako. Košulja, nije imao sako, bio je u košulji. Ali torba sa sobom i ide Spasoje polako, idemo nas dvojica prema autobuskoj stanici i ja već stižem prilično ako podznojen jer isparava sve. Ulazim u autobus i sedam odmah pored motora. On sedne na sedište i ja stanem iznad njega ovako i sad pričamo. Na Brankovom mostu sam ja bio gola voda. I sve vreme gledam u Spasoja, a on se nije ni oznojio. Drži ruku sa malim prstićem i odbacio mali prstić kroz prozor gore. Ovako i priča sa mnom sve vreme, držeći ruku tako gore. Ja sad sve gledam da okej, možda mu je bio hteo da se zakači, okači, ali sve mi više taj mali prst... Privlači pažnju. I onda shvatim da on čovjek je prvo pri meni pred očima primenjuje ono što, jednu od tehnika o kojima se i za Teslu priča, da je on bio mogućnosti da kontroliše cirkulaciju, krvotok, znojenje i tako dalje. Spasoje u tom trenutku je napravio jedan mali air condition, zapravo kroz svu svoju toplotu i on kroz taj mali prstić izbacivao kroz prozor. Ispred doma omladine on je izašao su kao bavit. Ja sam bio kao iz švedske saune, a Spasoje je izašao su kao bavit. I probao sam nekoliko puta da stavim prstić kroz prozor. Ali ti ne radi. Iskreno kažem, ne radi. To je. Nisam ga pitao kako se radi, žao mi je sada malo, ali dobro, možda će doći neki odgovor. Ako otkriješ, podijelit ćeš, molim te. Da. Hoće svakako, vrlo je praktično. Kad pripremam predavanja,
a do sada sam ih imao stvarno na hiljade. Ako držim predavanja 35 godina, malte ne neprekidno, ponekad i dva, pa računajte koliko je to. Znači, stvarno težim da ona bude u onoj meri zanimljava, da bi vezala vašu pažnju, da bi vam bilo prijatno. Ali uz to, znajući da prijatno, ako se ponavlja i sklapi, izbledi, ljudi se zadovolje, ali ako uz to prijatno dodamo i korist, e onda je to neiscrpni izvor koji vezuje ljudi. Ja ću težiti da bude i zanimljivo, a opet iznad svega da bude i korisno. Prvi uslov te korisnosti ujedno zadovoljava onu čežnju vekova, čežnju koju su još drevni Indusi u svojim vedama iskazali kao Atmanam Vethi. Potom su Grci kao vrhunac orfičko-apolonsku, potom i pitagorejske mudrosti, to izrazili svojim rečima, gnoti se auton. A onda su Rimljani, prateći grčku misao, to preveli kao nosce te ipsu. Šta zapravo znači? Upoznaj samoga sebe. Dok sunce sviće, bio nam je, jeste i bit će u večnosti. Tihi učitelj smirenosti, poznavalac reči od svetlosti. Pripovedač božanske mudrosti, širitelj molitveno-naučne duhovnosti. Da ti život bude lepši, što pre saznaj ko si, jer danas si tu, sutra već nisi. Pre nego ti se duša preseli, saznaj kako se živi ljubav i deli. Kao što je to znao i umeo, spaso je naš angeo beli. Volim te mudro, volim te nesebično, volim te ljubavlju koja čuva našu ljubav, ljubavlju koja se neprekidno diže ka Gospodu. U tebi nalazim drevno i najnovije, na tajanstven način, više osjećanjima nego razumom. Ti mi objašnjavaš prošlost i osvetljavaš budućnost. Osjećajem, razumem da sam te našao za ceo život. Volim te oduvek i zauvek. Rastajemo se, putujemo na različite strane, a opet ti odlaziš u moj, a ja u tvoj zagrljaj. Velika je moć prave ljubavi. Ona čini da se kod smirenog čoveka, ispunjenog ljubavlju, sumnja prevodi u znanje, a znanje u umeće. Ljubav čini da se bolestan izleči, a zdrav bude još zdraviji. Ispunjeni ljubavlju, srećni su još srećniji, a uspešni uspešniji. Spaso je držao predavanje u Zemunu i tamo bi često u letnjem periodu bila otvorena vrata od prostorije sa predavanjem. Desilo se jednom prilikom da na početku predavanja na sama vrata od sale sleti bela golubica. Golubica je bila na vratima dok se nije završilo predavanje i nakon toga je odletela. Neko bi to mogao da prokomentariše da je golubica došla da isprati predavanje. Nije bilo Spasovih predavanja na kojima se nisu desile neke sinhronicističke podudarnosti. Naprimjer, da u punoj sali na predavanju u različito vreme jedna od druge sedne više osoba koje se ne poznaju i za koje se naknadno ispostavi da imaju neku zajedničku osobinu. Naprimjer, imaju zajedničko ime, a da se pritom u sali niko drugi tako ne zove. Ili da neko spomene neko ime, a da zatim jedna za drugom uđe više osoba koje imaju tako ime, a ne znaju se. Iako je zaista mala verovatnoća da se takva situacija desi, bilo je puno takvih događaja. Isto tako, skoro da nije bilo predavanja koje je Spaso je držao, a da na predavanjima nije bilo slučaja u kojima kao da neka smislena sila rasporedi određene ljude sednu u različitim redovima u sali, formirajući između njih u prostoru pravougle trouglove.
On bi stalno učio ljude da prepoznaju te neobičajne slučajeve i ispostavljalo bi se da iako se ne poznaju ti ljudi koji formiraju te geometrijske oblike u prostoru, da postoje neke zajedničke osobine koje povezuju te ljude. Naprimjer, ili su ti ljudi rođeni istog datuma, ili slave istu slavu, ili imaju još nešto neobičnije zajedničko. Te sinhronističke pojave su se tako često dešavale da ljudi koji su dolazili više puta na predavanje prestali su tome da se čude. Takve situacije su im postale normalne. Bilo je tu naravno mnogo drugih čudesnih situacija, a neki od tih događaja Spasoje opisao u svojim knjigama. Mnogo je lepo što nam je Spasoje ostavio puno knjiga i snimljenih predavanja. I hvala mu što je uvijek i na svakom koraku bio ljudina. Hvala mu što je praktično pokazao na jedan vrlo plemenit način koliko je lepo pre svega biti čovjek. Ako se i desi da se ponekad zanesemo od jurnjave po ceo dan ili razlog raznih obaveza, treba da setimo da nam je Spasoje praktično pokazao koliko je bitno da imamo zdrave sisteme vrednosti i da težimo smislenim ciljevima. Evo i danas s njim dolaskom. Bilo je neverovatno, zaista, mi smo spominjale Radeta, da li bilo bi lepo da dođe. Ja dolazim, očekujem Leona, vidim Radeta. Ja rekao, da, to je ta simbolika, pošto znam da će doći Mira. Bez Mire i Rade nikad nije, jer to je bio nagovešta imena Bogorodice. Mira i Rada, to su bili onako dve spone bez kojih nijedno druženje nije bilo i to nam je bila i lepa poruka za mir u duši i radost. Kao što je i Miroslava sada spoj Mire, yes. Mire, ali i slave današnje sve. Tako, i današnje divne. Eto, lepo si to primetila. Uvijek smo tako i spajali. Spajali, tako. Yes. I ja sam danas, obzirom da Svetlana yes. je završila u bolnici, dovela Zoricu, tako da sam dovela duh svetlosti. Yes. Ispoljila se simbolika svetlosti, ne može yes. bez toga. Prosto, da. I pravog i drugog čovjeka. Tako je. Jesi, pravo i simetrijski. Kada raspoređa ovako, pročita sve u publici kogde šta sedi, pa onda počne unaprijed da govori. Da. Yes. Neki unutarnji sklad. Da ovo što je energetski ovaploćeno, pokaženo, taj, kažem, unutarnji sklad, da li se ispoljava? A koji beše ono oblik ispoljavanja, kad ga mi posmatramo, koji je geometrijski oblik? Trougao. Pravougli trougao. Da li u tom pravouglom trouglu nešto postoji? Ako ga nađemo, onda ovo stanje povezano sa zdravljem zapravo je itekako potvrđeno i u unutarnjem skladu koji postoji između nas. Počelo je sa Aleksandrom, je li tako? Hoćeš kameru okrenuti prema Aleksandru, koji je imao energiju, a ona je nadmašila očekivano. E sada, vidim još jednu, ovog puta damu, koja je također Aleksandra. Ali između Aleksandra i Aleksandre nije pravougli trougao. Nego je tu Božo, snimi Aleksandru i Božo. Kako da uskladimo Aleksandra, Božu i Aleksandru da bi bio pravo ugljitroga? Hajde da vidimo, Aleksandre, kog dana si rođen? Četvrtak. Ma, kog dana si rođen? Datum je da čujemo. 8.8. Božo, kada si rođen? 8.8. Evo, ovo je sve. Pogledajte, opet jednog uskladimo. Čudes, na pravo uvijek. Kada si rođen? 1.1. Kada sam rođen? 4.4. Kada si rođen? 8.8. 8.8. Ja sam vas. Dobro. Molim? 8.8. Odlično. Lavice. Pogledajte sada. Pogledajte, ljudi moji. Ja sam sedmog oca. Pogledajte sada. Koji divan sklad. Neverovatan, čudesan. Spasoje, kaže, meni je Miroslava, ili Mira, on me zvao Mira, meni je Mira treći izdavač. Tog momenta profesor Relja Novaković kaže, pa i meni je treći izdavač. I sad kako je to profesor rekao, tako on ga dodaje, kaže,
pa i meni je treći izdavač. Rekao, šta je ovo? Ja vozim tri autora, sva moja tri, i svima njima sam ja treći izdavač. Podudarnost. Znači, od tada je krenula podudarnost, pa evo ona živi i danas, odnosno večeras ovde, kada mi pričamo o Spasoju Vlajiću. Ne postoji čovek kome nije pomogao. Jedini problem je bio u tome što je neko mogao da ga razume, a neko nije mogao. Dolazili su ovde i prinčevi, sve je to opisano, i političari. Opisano je sve u njegovim knjigama. On nije štedeo sebe. Sve ono što se događalo u izdavačkoj kući, on je verno preneo na papir, baš zbog toga što postoje živi svedoci koji mogu to da posvedoče. Jednom smo se dogovorili da radimo ovde, da radimo na knjizi. Ja sam pokupila svoju ćerkicu iz škole, došli smo, međutim, zaboravim ključ. I otrčim kući po ključ, nju ostavim ovde, vraćam se, a njih dvoje ovamo na hodniku, igraju se žmurke. Kako se igraju žmurke, kako je hodnik i ograda, imale su one table, jedan čučne, a drugi ustane i kao traži. I onda naizmenično, drugi čučne, drugi ovaj ustane. Ja sad dolazim i kažem, šta radite vi to? Igramo se žmurke. Kako se igrate žmurke? Pa ja čučnem, ona mene traži. Ja ustanem, onda ja nju tražim. Aha, rekao, dobro. Ajde, stava, zabavno je. A ja trčala, rekao, neka, rekao, neki sledeći put. I nas dvoje počnemo da radimo, dogovore se oni kad budemo imali veliki odmor, da oni ponovo igraju žmurke. I napravimo mi pauzu i odlaze da igraju žmurke i on se vraća, toliko se smejao. Ja kažem, šta je bilo? On se zacenio od smeha i, on... i smeje se, šta je bilo? Kaže, igramo se mi žmurke, ja sad čučnem, ustanem. Pomislim, dobro i za ramena, radim sklekove, zdravo je za telo. Kaže, prolazi neki čovjek i ovako me gleda. Kaže, gospodine Vlajiću, šta vi to radite? Kaže on, kaže, ja ovako čučnem, ustanem, kaže, vežbam. Kaže, a on u sebi se ovako prekrsti i pomisli, ovaj je odlepio. Kao, nekad i nije dobro kad te ljudi toliko prepoznaju. Ali njemu to bilo beskreno zanimljivo. I on se stvarno zabavlja, umeo da se zabavi. I jutros baš pitam svoju stariju ćerkicu, kako bi ti opisala Spasoja? Šta bi ti rekla? Kakav je on bio? I on mi samo kaže ono što sam inače ja planirala. Kažem, pa on je bio dobar čovek i bio je jako ljubazan i fin. I voleo je decu i da se igra sa decom. I ja kažem, da, baš je to ono s čemu sam ja razmišljala da govorim o toj njegovoj detinjoj strani, koju je malo ljudi stvarno imalo prilike da upozna. Tako da, pored svega, pored tih uloga ozbiljnog profesora, naučnika koji mora da se dokazuje, pored raznoraznih spoljašnjih izgleda koje je držao, on je u stvari bio jedno divno dete. Sa svim radostima, sa svim zadovoljstvima, sa svom srećom koju je dete ima, on je to nosio u sebi. A takođe je sarađivao i sa najvećim naučnicima današnjeg doba ovde kod nas u Srbiji, a poslednje godine naročito sa najvećim naučnicima današnjeg doba u Rusiji, gde je objavio svoju knjigu na ruskom jeziku Tesla čovek anđeo, koja je punih 19 nedelja, znači na... to može preko interneta da se uvek proveri, bila najčitanija knjiga stranog autora, znači, koji se bavi naukom u Rusiji. Znači, mislim da je time pokazao da je i u Rusiji stekao određeni broj svojih poštovalaca, to jest poštovalaca svoga dela, i lično smatram da ti ljudi koji su u Rusiji postali poštovaoci dela moga oca su dobili nemerljivi dar koji će tek da se pokaže u vremenu koje dolazi. Postoji još jedan događaj o kojem je on malo i pričao negdje, ali i nije. A to je na Rtnju kada je uspio da se popne onako... brzinski da je uspio lako stupiti, odnosno uraditi tu teleportaciju. Pa da kažem, levitacionim putem, jel, to je ta levitacion.
Mislim, šta nam možete reći o tome? Znate kako, postoje tri vrste vanzemaljskih civilizacija. Jedne su dobre, druge su loše i treće su neutralne. E, taj neutralni vanzemaljski svet koji je ukršten sa našim paralelnim svetom je 10 km ispod nivoa Rtnja i oni vrlo često šalju jake elektromagnetske emisije plavoga spektra, zbog čega, recimo, na vrhu Rtnja otkazuju akumulatori, mobilni telefoni, i to sve ljudi vide. Ali postoji jedan vrlo interesantan čovek, Gianni De Bertolis, inače profesor stomatologije u Trstu, čiji je rođeni brat bio ovaj ministar, vojni ministar Italije. I brat je njemu rekao, kaže, dragi, kaže, moj Gianni, kaže, this is no man's earth. Ovo nije ljudska planeta. Odnosno, ima jako mnogo vanzemaljaca koji se negde mešaju, negde ne sa nama. I jedna od tih civilizacija upravo na 10 km ispod Rtnja. Dakle, to se može meriti raznim aparatima kao neka elektromagnetska emisija, kao da imate dole agregat, recimo, 10 kW, a ne znamo, naravno, svi da ga nema. I to pominjem zato što je Spasoje krenuo s jednom grupom. Kad se ide od Milenijuma peške, to je, boga mi, 8 sati hoda, uopšte nije tako naivno, jer je Rtanj 1650 metara visok. Znači, to je ozbiljna planina i treba doći do vrha s te strane. Dakle, on je krenuo sa jednom grupom. Spasoje je bio, kao što znate, čovek jako u odličnoj formi, ali ipak u godinama, ovo su bili omladinci, i onda su oni išli tako satima, i onda dođu do te šume pre nego što izađu na čistinu. I onda su oni izašli na čistinu, a Spasoje ostao u šumi da se odmori. Dakle, da skratim priču, kad su oni došli na vrh, Spasoje njih čekao sa čarobnim štapom, sedeo na vrhu i čekao ekipu koju je ostavio. Oni su bili potpuno zaprepašćeni. Ja sam pitao Spasoja, pa kako? E, kako, to bi ja voleo da znam. To je bio odgovor. Kako? Pa kaže, tako. Nije nikad objasnio kako se to desi. Ali to je prilična daljina, drugo nije mogao da prođe drugim putem, ili to čistina. Znate, ide šuma, pa čistina do vrha. Oni su izašli na čistinostu u šumu. Nema teorijske šanse da neko... Primijetio, da. A drugo, on bi morao da trči, kako, mislim, šta da radi. Tako da, vrlo čudan događaj. I ono što je još bilo interesantno, ovako baš za pamćenje, to je bio 28. septembar, meni vrlo bitan datum, pre 3 godine. Ja sam se tad našla u Budvi, radila sam analizu snimanja aure, i te vlasnice tog centra su rekle, e, Gordana, ne znam da li poznajete Spasoja Vlajića, on dolazi u Bečić, ima predavanje tamo i neka gospođa Milka Kresuje. Ja sam rekla, važi, idemo, nisam htjela da im kažem da ga znam. Kad smo otišli tamo, Spasoje se iznenadio, kaže, Gordana, kaže, otkud vi? On meni ne persira. Ja kažem, sama sam. Da, kaže, ali ja uvek nekako vas dve, misleći na moju pokojnu jetru, nekako vas zajedno doživljavam. I on je maltene čitavo to se seća i Milka, naravno, čitavo to predavanje malo govorio i pominjao i neke anegdote vezane, upravo u vezi tih sinkroniciteta, vezane za nas zajedno. Tako da tek kasnije, sutra dan, sam shvatila, kad je čak je i rekao, znate šta, on je sam rekao, ja Gordani ne persiram, ali ona stalno je sa svojom jetrvom i ja njih nekako zajedno doživljavam kao da je i ona tu. Evo sad ću vam reći, tad moja jetrva fizički nije bila tu, ali je bila duhom. Ona je upravo tada bila preminula. I to je ono što je meni nekako ostalo snažno u sećanju, kao da je osjetio, kao da je video, kao da je na neki način svojim nekim duhovnim očima očitao upravo ono što se događa i na drugoj strani. Ja sam onako u strahu došla kod njega, još sam imala ovde oko vrata one gaze, i onda je samo rekao, ne brini, potpuno si zdrava, ideš napred. I više se nismo rastali.
Da. Sticajem okolnosti, mislim da sam ovde od svih prisutnih nekako najduže bila. Od, čini mi se, oktobra, pogledat ću, nisam danas to radila, čini mi se negde od oktobra 98. godine. I sam susret je bio navodno slučajan, jel? Ja sam tragajući za jednom knjigom koja je imala logo, ali imala sam fotokopiju, logo vaše izdavačke kuće, ja to pogledam, nisam mogla da nađem, iako sam tražila, pogledam i vidim to. Kucnem, uđem unutra, Spasoje sedi sam, dobar dan, da li je ova izdavačka kuća izdala, Lazarova knjiga bila, da li je izdala, kaže, ja ne znam. Pa kaže, sedite, kažem, šta se ovde dešava? I tu krene priča da se ovde ljudi druže, da se prodaju knjige i tako dalje. I ovaj prostor zaista imao je čudesnu energiju u tom vremenu. Mi smo bili i svedoci i učesnici kraja 20. veka. Proveli smo ovde nezaboravne trenutke na početku 21. Svaki dan za vreme bombardovanja mi smo bili ovde od 4 do 6. I to je prosto, ja mislim da nikom od nas nisu ostale neke onako trajne posledice. Mi smo se i šalili i sa Smirelom i sa Mirelom, a ovde su se dešavala čuda. Ja sam danas razmišljala i bila sam svedok stvarno mnogih događaja opisanih u knjigama i danas sam baš rekla i Kseni, razmišljala sam koji je to događaj, šta je to nešto što kad pomislim na Spasoja, a ne događaj, nego šta je to što me često seti na njega, koja je to simbolika? Šta je to što, čega se danas tako sećam i nekako ovaj, kako bih to rekla, vrlo često i uvek kada vidim taj simbol, ja se setim u stvari Spasoja. Setim se te zlatne golubice. To je bio opet jedan trenutak i jedno druženje kada Spasoje je tada još sedeo ovde, jedna devojka je donela sa tom belom golubicom, to jastuče da mu pokloni, u stvari da to ostane u izdavačkoj kući, i pričala je kako ona, kako je, krenula je priča kako je Spasoje povezan sa Nikolom Teslom, vezano za to sve što on radi i što istražuje i sve, i Spasoje onako kakav je bio skroman, ne, nema poređenja i sve to. Sve nas je uputio i na lepo druženje i na, što kaže, na neke druge duhovne pravce, skretajući pažnju da budemo oprezni, i tako da i dan danas, mislim, on je prisutan jednostavno tu sa nama i prosto ovaj prostor i ovo mesto ima dušu i ono je nama ostalo u duši. Mi se nikada nismo se vezivali za prostor, vezivali smo se za tu energiju potpuno spontano, nije bilo teme. Bilo je možda neki stvari koje on rekao pričat ćemo o tome, ali puno puta je bilo spontano. Ajde da vidimo šta će da se desi. Sa tugom na licu, ali vedrinom u srcu, znajući da se uvek svetlo vraća suncu, delim sva njegova snimljena predanja, da se i vaša duša priseti starih znanja. Dolazio sam uvek srećan i odlazio još srećniji sa njegovih neopisivo divnih, nestvarno zanimljivih i poučnih predavanja. Jedan deo njegovih audio CD-ova, audio predavanja, slušao sam i slušam ih redovno u autu, ma gdje pošao. Skoro sve njegove knjige, 35 knjiga i preko, pročitao sam sa velikom i posebnom pažnjom. Najdraže su mi one sa posvetom, jer je često znao napisati posvetu takvu da vam je kasnije danima i ta knjiga i ta njegova misao punila srce, vedrila misli, grijala dušu. Stopljen sa svojim svjetlosnim dvojnikom, sjedinjen sa svojim svjetlosnim oblikom, nek vam je učitelju srećan međuzvjezdani put, kao što je srećan na suncu maslačak žut. Pozdravljam vas riječima koje ste često govorili i završavali mnoga predavanja. Slava Bogu na visini,
mir na zemlji, ljubav i dobra volja među ljudima. Imala sam tu čast da za 70. Spasojev rođendan da ovde pročitam pesmu posvećenu njemu, da tako kažem, i ovim divnim druženjima, blagorodnim, kao njegova i kuma i prijatelji. I sada ću je pročitati. Dragi kume, prijatelju, profesore, učitelju, hvala za sve svetlokaze, tiha polja, zdravlja staze, za osmehe tople drage, mudre pouke, reči blage, za druženja i čuđenja, kroz vrline do smirenja, predviđanja i stvaranja, zlatnog preseka otvaranja. Značenja su to blistava, što um u srcu prelistava, i na dušu snažno zrači, srodno smislom se privlači. Sabrane su duše silne, što pokreću iz dubine, uvidi se otvaraju, umovi se otklapaju, jedinstveno polje sluša rajski poj smirenih duša. Poželi i biće, kaže zakon drevni, ako kroz vrline ostanemo smerni. A on budno pazi na pokrete duše, u zamahu blistavome da se ne rasprše. Reč da bude izvorna, lekovita, živa, da nemoguće postane ono što sad biva. Tad riznica prirode otključava dveri i sve duše u zanosu milošću oseni. Dok plovimo u petoj dimenziji svesti, simetrijski odslik koga će dovesti. Susretima našim novim kraja nema, jer sila značenja nikada ne drema. Ona budno čeka da dragovoljno služi i na svako dobro još bolje posluži. Simetrijski poredak među nama počiva, osjećajem razumemo da smo svoji među svojima. Budne misli, jasne želje nose pravo otkrovenje, ujedinjena energija odvodi nas do svemira. Gde dobra namera već je delo celo, ako s jasnim mislima postupamo smelo. A ciljevi mnogi, čuda ostvarenja, svedoci smo istih na putu spasenja. Beskraj večnost već ovde i sada, ako sve čovek pobedi u nama. Put preobraženja, spiralne putanje, nagoveštava za večnost blagodatne tajne. Da budemo dostojni tog puta vrline, i projavimo sobom tiho otkrovenje, da stvoreni svi smo za krajnje smirenje. Dok duhovni geni spajaju suštine, po kodu svetlosnome bliskost nam je ime. Anđelsko sve prisustvo među javom i među snom, sada s njime osjećamo dok nas vodi svojom toplinom duševnom. U osvitu novog zlatnog doba treperi svaka čestica bića, srcima našim već smo u njemu, sve je u jednom, jedno je u svemu. Molitvom, verom, nadom, sjedinjeni u ljubavi, obitavamo u milosti svetlinom zagrljeni. Zahvalnost je večna, nadahnuće trajno, kroz beskraj večnost zajedno blistamo. Bravo. Bravo, Celija. Ostavio nam je veliki trag u životima. Preselio se u drugu stvarnost, što reče moja kuma, ali on je i dalje sa nama. I čeka nas tamo. I čeka nas tamo. Nek je njemu svetlost u večnosti i večnost u svetlosti. On je za mene živ.